Procenjuje se da više od 18 miliona dece u svetu ostane nevakcinisano osnovnim vakcinama u programu imunizacije, što je zabrinjavajući podatak. Imunizacija je doprinela da su danas u Srbiji iskorenjene velike boginje, a veliki učinak je načinjen i po pitanju iskorenjivanja dečije paralize. U odnosu na sve ove podatke, u Moravičkom okrugu stepen imunizacije je na zavidnom nivou. Za razliku, opet da tako kažem, od regiona u našoj državi, mi nismo imali, na primer, epidemiju morbila tokom prošle 2018. godine, kada je u čitavoj Evropi sve države Evrope su imale manje ili veće epidemije, a određen broj država je imao, uključujući našu, imao je epidemije koje su se merile sa po nekoliko hiljada obolelih ljudi. U dečijem dispanzeru u Čačku nedavno je obavljen sistematski pregled dece pred polazak u prvi razred. Stepen imunizacije je takođe visok, međutim i dalje ima roditelja koji odbijaju da vakcinišu svoju decu. U našoj zemlji u ovom trenutku se vakciniše protiv tuberkuloze u porodilištu, protiv hepatita, difterije, tetanusa, poliomijelitisa, pertusisa, protiv hemofilusa, influence, tip B, od prošle godine protiv streptokoka pneumonije, protiv morbila, zaušaka i rubeole. Završili su sistematski, imamo petoro roditelja koje ne žele da vakcinišu svoju decu. To ide dalje inspektoru, procesuira se i dalje šta će da bude. To dalje nije naše. Mi šaljamo kod zdravstvenog inspektora i to je to. Oni su zdravi, oni mogu da idu u školu, naravno, to je zakon o školstvu, kaže da svako dete ide u školu, ali zakon šta će sada bude sa njima, to zavisi dalje od institucija. I vakcinacija protiv gripa koja je obavljena prošle godine dala je dobre rezultate. Naime, ni jedno lice koje je vakcinisano protiv ove bolesti nije preminulo, iako je bilo obolelih. Prema podacima epidemiologa Čačanskog zavoda za javno zdravlje, u Moravičkom okrugu je od oktobra 2018. do aprila 2019. godine prijavljeno 4350 obolelih od gripa. Međutim, procena je da je taj broj bar tri puta veći.